Zbog izuzetno zdravog kozijeg mleka, koze su poslednjih godina sve popularnije za uzgoj među stočarima, najviše u istočnim i južnim krajevima Srbije. Danas smo u najvećem selu Knjaževačkoj opštini, Trgovištu na obroncima Stare planine, kod domaćina Zorana Nešića, mašinskog inženjera, dugogodišnjeg ugostitelja Alasa, odnedavno farmera i vlasnika mini mlekare. Sad je novo doba, došlo je do migracije stanovništva. Hrana je novo komponovana. Ušli ste u kozarstvo. Da. Koze vole prirodu, svakog dana su na paši, svakog dana su u prirodi, a ja sa njima. Čime se sve bavi vaše gazdinstvo? Uzgajate koze? Uzgajamo koze i proizvodimo sira i prodajemo mleko. Koliko imate koza? Imamo oko 70 koza trenutno. Koje rase? To je Alpina. Aha. Šta njih odlikuje? Njih odlikuje da su vrlo su pitome, vrlo su privržene, vole da idu vani, ne vole da budu na jasla, to nikako. I vole slobodu. Vole slobodu i vrlo su poslušne i pitome. Koliko je kozara na Staroj planini? Nekad je ovo bilo mesto susreta ovčara, ovčarstva i kozarstva. Kako stvari stoje danas kada je reč o Staroj planini? Pa, sad je, kozarstvo je, da kažem, u nekom razvoju. Počeli smo da se tu pojavljuju razni kozari. Nekoliko nas ima, ali još uvek je problem prodaje i plasmana. Tako da, ako bi se to rešilo, mislim da bi kozarstvo svojim punim kapacitetom zaživo. Koliko, da li znate koliko još imate, koliko farmera ima koji se bave kozarstvom na Staroj planini? Trenutno, koliko je trenutno koza? Nas ima 4 farme koje su trenutno aktivne. Vi ste dobar ugostitelj bili, dugo ste se bavili ugostiteljstvom i čuo sam da ste dobar ugostitelj i kozama i napravili ste im udoban smeštaj i sad da vidimo gde ste ih smestili, u kakve uslove ste ih stavili i kakve ste im uslove obezbedili. Samo izvolite. Koga sad idemo da vidimo, da upoznamo? Lazu. To je Laza. Laza je jarac? Jarac. I samo je on tu. On je odvojen. On je tu šef. Pa da, on je glavni i još neki tu donje. Kad da ga vidimo. Glavni maneken u stadu je Laza. Da, i toliko je nervozan što sam ga najurio od devojke. Uzgajate alpske rase koze, Alpinu. Zbog čega ste se odlučili za Alpinu? Da li vas je neko savjetovao kad je reč o izboru? Opština je dala subvenciju za Alpinu kozu. S obzirom da već sam imao iskustva, video sam kako to izgleda, šta je već. Znao sam da vole prirodu, da idu stalno u prirodi. S obzirom da sam lovac, ribolovac, volim prirodu, stalno sam u prirodi. Ali koliko ste znali o kozama? Pa nisam nešto previše znao, da se razumemo. To je ipak jedan novi posao, nova priča. Nijedan posao, kada uđete u novi posao, vi ne znate šta sve tu može da vas zadesi, šta vas očekuje i kako sve to izgleda. U principu nešto smo znali, ali ne baš nešto previše. A rukovođeni ste i bili ljubavio i željom da se združite sa kozama i da im bezbedite uslova. I moja žena je uvek bila u nekoj poljoprivredi, imali su tamo u selu gde, odakle je ona iz Blaca, imali su životinje, imala je kontakt sa životinjama, voli to da radi, više voli da radi to nego kafanu. I onda smo tako odlučili da se bavimo kozarstvom, normalno pokušaj da možemo toga i da živimo. Opština je to podržavala i sada daju određenu pomoć. Kažem, da vome. Koliko godina koristite te subvencije od kad ste krenuli? Pa ovo je druga godina. Da koristite subvencije? Da koristim subvencije.
i sigurno da mnogo znači. Alpska koza je otporna na loše klimatske uslove. Zbog čega? Je li njoj odgovara ova Stara planina? Kako se ona ovde uklopila? Ja mislim da se ona izvanredno uklopila. Kod nas su ovde njive koje su bile 10, 20 ari, možda neki ar više, sve to napušteno. Znači, za nju je ovde raj. Idila. One mogu ovde da žive. Sad je ova godina bila specifična, maltene one su non-stop bile na paši. Da se tu dešava? Kad je muža, onda one tu ulaze, ovdje prolaze. Sad je trenutno ovo radionica, zimska priprema za proleće, za nekih mesec dana krenut ćemo sa mužom. Evo, to je postolje za muž. I da ne sedite, pa da, da se ne savijete mnogo. Ovamo otvaramo, onda odlaze, ovamo je pregrađeno da se ne mešaju. Izlazi sljedeće ture i tako završava mužu. Ide sve koliko u laktofriz. Koliko mleka daju? Oko 150 litre daju jedno. Jedna koza u toku dana može da... Jedno 3 litre je u prosjeku. A za, neke sir, daju više. Za sir je potrebno... Pa bez 10 litre nema posla. Nema mleka. Nema sira. To je mladi član, novi član od juče. Koje ćete mu ime dati? Pa ne znam, ima ih 80, pa još ne možemo tako brzo. A još stići još 40-ak. Ne možete da ih uvedete sve u knjige. Pa jedno, mora da ih uvedem sve, svako ja reći je od koje majke, od kog broja, da bismo posle znali. Izvod iz matične knjige rođenih moraju oni da posebiju. Da, moraju da imaju sve. Koliku površinu po grlu traže koze? Kakav smeštaj one, znači, vole? One sada nisu na ispaši? Pa nisu još 15-ak dana, 20 i onda krećemo da idemo u prirodu i jarići i koze, sve to je kreće i onda tamo smo svoji na svomi i prelepo se tamo ostaje. Šta im pripremate za obroke? Pa, koze... Jedna koza u toku dana šta sve može da pojede? Koza, pa treba da pojede, recimo kad ih ja hranim, nekih do 3 kg habaste hrane. Deteline, šaše, čega? Deteline, kukuruzovina, seno. Pre nego što se okoze, jedu isključivo seno. Da ne bi napravile mleka, da ne bi došlo do tvrdog mlijeka. Dobro, evo ti, evo da. Vi ste šaptaš kozama, vi imate dobru komunikaciju sa njima. Govorite njihovim jezikom, vrlo se dobro razumije. One su, ako ih ti voliš i činiš im, one su vrlo mirne. Evo, to su, tu smo. Ona je stražila da me vratimo. Vratili smo ga, mako, vratimo. Dobro. Evo ga, tu ti je. Kako izgleda jedan idealan obrok za koze u toku dana kad nisu na ispaši, kad nisu... Pa do 3 kila habaste hrane koje su, imaju mlade, trebaju, imaju jariće, one bi trebale da jedu detelinu, da bi napravile mleko, da jariće sisaju. Kad kreću na pašu? Pa čim se okoze, posle 5-6 dana do 10, odmah kreću. Koja je to sezona? To mart, april? Ako mi vreme dozvoli normalno, non stop. Stop, čak i... One su na paši preko cele godine ukoliko vremenske uslovi dozvoljavaju. Kad god vreme dozvoli, idu napolje. Sad trenutno se tu koze nekih 15-20 dana do 30 dana se koze i krećemo odmah u prirodu. One kao i pčela, rekao ste, vole bagrem. Vole bagrem, vole sve, ali non stop menjaju, ne jedu samo jedno. Svaštari su. Da. Bagren, povit, svu moguću travu jedu, jede bor, iglice, zimzelen. Borove iglice. Pa zato je čak to, i koprivu jede. Zato je taj njihov sir lek. Da, kako kao da i ne. Njihovo mleko. Zbog čega je to kozje mleko toliko zdravo? Kozje mleko nije, nema laktozu. Mm. A to je što je kod kravljeg mleka problem. Ono što ne pravi probleme. Čak deca koja su alergična na mleko dolaze i piju kozje mleko i nisu alergične na kozje mleko. Evo, ona se upravo okozila pre par minuta, tu je prinova,
Idu jariti u pašu, jedu malo kukuruz. Koliko puta se koza u toku godine ojedi? Jednom, jer mi kozu ću ovo za mleko, a ne za kao ovce, pa gledamo dva puta da se jagnje. Svaka zna svoj boks. Svaka zna svoj boks, mada znaju da se nekad i potuku oko toga da bi ušli u boks, ali se tamo ponašaju kao da su... U apartmanu. Da. I apartmančići su im metar sa metar najmanje, ili koliko? Metar sa metar i pol, više, više. Metar sa dva, otprilike. I tu im je prelepo. Napadaju neke bolesti koze, ili imate problema? Da li one pate od neke... Nemam probleme. Desi mi se nekad neka koza mastitis, ali imamo sredstva kad je pomuzem da je zaštitim vimi i onda tako to rešavamo. Dugo ste sad drugujete sa kozama, šta ste zaključili o njima? Kakve su one? Koliko su inteligentne životinje? Pa znam samo da su pametnije od ljude, a sad koliko su inteligentne. Po čemu ste to zaključili? One uvek ono što rade, one rade stalno. Znači nisu loše, nisu bezobrazne. Nisu zlopamtila? Ne. One imaju međusobno, imaju svoju hijerarhiju i tu... Imaju? To zna se koja je najjača, to je to, ove druge moraju da slušaju i to je tako. A prema ljudima se uvijek ponašaju, malo im daš dobre volje, one ti vraćaju tri puta više. Uzvraćaju ljubav. Da. Mlekaru nije bilo lako baš otvoriti ili... Pa nije lako, za sve je potrebno novac. Opština mi je pomogla oko mlekare, ali je to ono najosnovnije što je potrebno za jednu mini mlekaru. Yes. Tako da sad je trenutno to više nije ni mini mlekara, nego je domaćinstvo, mlekara pri domaćinstvu. Jer kažem, ovo je mali grad, nemamo plasman, da bismo plasirali sira, tu treba veća količina. A koliko vi sira možete da proizvedete godišnje od vaših 70 grla? Pa, ako je 115 kg dnevno, 30 dana, to je nekih 450 kila, 8 meseci. Šta imate još pored koze? Imate ove kokoške koje se čuje su vaše? Imamo, to su kokoške za, onako, za domaću potrošnju. Imamo malo pčele i tako, imamo plovke. Tu je reka i one su po ceo dan u reci i tako. Znači, kozarstvo, kažete, kako vidite budućnost kozarstva, šta je ono neophodno, koliko država još mora da se potrudi da pomogne stočarima, odnosno farmerima, da bi ta grana poljoprivrede mogla da se razvija kako valja? Ako država želi da Srbija postane jedna, pogotovo naš kraj ovdje što je došlo do neverovatne migracije stanovništva, kozarstvo je tu... Bogom dan. Znači, toliko možemo da čuvamo koza, međutim, mora da se vrši otkup mleka. Ako se to ne vrši, mi smo prošle godine napisali ugovor, vršili smo nam otkup mleka. U stvari, počeli smo tri meseca, pa smo prestali. Mi smo napisali ugovore da ćemo skoro svi duplirati stočni fond. Porodični biznis u pitanju, vi imate dobru podelu posla, ko vam pomaže? Supruga? Pa, supruga i ja i ponekad neko dođe da pomogne malo da ih pričuva, tako i to. Zoki, u jednom momentu je postao najtraženiji delikates u vašem ugostiteljskom objektu u centru Knjaževca koji ste držali. Pa to je 100% kozji sir. Mi smo ga služili pečenje na roštilju, prelivanje raznim maslinovim uljem i raznim travama. Tako da je prilično dobro se to pokazalo. Ali vi ste pravili sir sa različitim kombinacijama. Sa čime je sve bio vaš sir obogaćen? Pa majčina, aromatizovan. Majčina dušica. Koliko vrsta sireva pravite? Pa ja sad trenutno pravim jednu vrstu sira, jer definitivno mnogi
koji kafeđije oni sami začine sir po svojoj volji. Da li je to biber, da li je cremuš, da li je beo luka, da li je neka druga trava. Uglavnom ide bosiljak i ovaj maslinovo ulje, to je kao naj ovako interesantnije. Ali sama činjenica da je 10 litara kozijeg mleka potrebno za 1 kg sira govori o kvalitetu tog sira. Pa činjenica je da je to činjenično stanje. E sad, kod svih je tako. Neki kaže da mi napravimo sira sa manje mleka, može, ali onda mora nešto da se doda. Da bi se to tako odradilo. Najbolje je priča prodati mleko. I da ta mlekara koja to radi, da prodaje sirutku u prahu, da pravi sir, izvoz je dozvoljen, ali to mora da jedan ozbiljan proizvođač radi. Mi smo suviše mali za takav podhod. Vi da biste izvozili, vi nemate taj obim proizvodnje za izvoz? Ne. Pa, jedan farmer iz Vojvodine rekao je da ima 1000 koza, ali je suviše malo da bi mogao da izveze. Čuli smo šta kaže naš domaćin, farmer Zoran, šta kaže Agencija za razvoj. Vi ste zapravo, zahvaljujući vašim podsticajima i vašoj podršci, Zoran se upustio u ovaj poduhvat, ovaj posao, ali kako dalje? Opština Knjaževac je prva opština u Srbiji koja je napravila agrarni fond. Agrarni fond je napravljen u smislu razvoja poljoprivrede i podsticaja poljoprivrednih gazdinstava na našoj teritoriji da uđu u razvoj stočarstva, to je stočarstva, govedarstva pa i voćarstva. Agencija za razvoj opštine Knjaževac kao neko ko realizuje podsticajne mere jedinice lokalne samouprave, to je uprave opštine Knjaževac, i realizaciju budžetskih sredstava, je ta koja je kroz svoje konkurse gospodinu Nešiću i korisnicima na nivou opštine, što za stočarstvo, za voćarstvo, dala podsticajna sredstva značajna da oforme ili farme ili višegodišnje zasade, s obzirom da je naša opština kako stočarska, tako i opština sa predispozicijom za razvoj voćarstva. Cela Srbija se okreće, kažu, voćarstvu, vinogradarstvu, ali stočarstvo, dakle, traži takođe veliku podršku. I sad kad su stočari napravili farme, da, potreban im je možda i podrška u otkupu. Kako vidite rešenje sad ovih problema novih sa kojima se oni suočavaju? Pa oni se suočavaju sa problemom otkupa svoje sirovine. Međutim, mi kao opština Knjaževac i Agencija za razvoj realizujemo i konkurse gde idemo na korak dalje. A korak dalje se odnosi na nabavku opreme za preradu poljoprivrednih proizvoda, to jest da sami plasiraju svoje proizvode uz dodatu vrednost, što sušenje, ako je po pitanju voćarstvo, pakovanja kompota ili ti već ako je povrtanstvo, koje je kakvih ajvara ili prerada od povrtarskih proizvoda, tako i kroz usluge, to jest usluga prerade mleka, ne koriste usluge mlekara, nego imaju u svom poljoprivrednom gazdinstvu svoju preradu, mini preradu vezanu za poljoprivredno gazdinstvo. Mi smo njima davali podsticaje 500.000 po gazdinstvu za nabavku opreme za proizvodnju i preradu mlečnih proizvoda. Koliko imamo sada umatičenih grla na Staroj planini, odnosno na vašoj teritoriji, vaše opštine? Pa pre početka projekta razvoja ovčarstva i kozarstva mi smo imali vrlo malo ovaca na teritoriji opštine Knjaževac koje su bile umatičene i koje su vukle subvencije sa nivoa Republike. Sad je to već na oko 2000 i nešto ovaca i boga mi blizu i 1000 koza, što je zahvaljujući našem projektu i normalno korisnicima smo postigli taj broj. S obzirom da je 60. godina to bilo dosta razvijeno, sad je to, moglo bi se reći, u povoju ponovo ta grana poljoprivrede, s obzirom na potencijale koje Stara planina i čitav ovaj kraj za ovčare i farmere koji imaju koze, s obzirom na potencijale koje Stara planina ima. Pa jeste, potencijal jeste. I mi moramo da kažemo da svako domaćinstvo koje se iole bavi poljoprivrednom proizvodnjom ima po 10 grla. Ali je problem bio taj što ta grla nisu umatičena,
i što nisu mogli da povuku republičke subvencije. Subvencije, sad, subvencije su samo za umatičke. Jeste, i problem je možda što je sada pola opštine ruralno, pola nije, pola ima subvencija za 10 grla, pola za 30, što otežava proizvodnju je sa 10 podignuto na 30, što je predstavlja problem našim poljoprivrednim proizvodjačima da sa 10 odu na 30. Mislim da je mnogo podignuto od jedan put. Ta rampa, mislim. Da. Zorane, vi ste ovaj jedan dobar domaćin iz sela Trgovište. Imate suprugu, sina, imate jednog sina? Jednog sina, on je trenutno u Beogradu, ima još jedan i dva ispita da vrši šumarstvo, pa valjda će on da se vrati ovdje. Kako su vaše očekivanja? Verujete da će da se vrati? Pa ne znam. Teško je da se prognozira. Zavisi. Ako ovo sve bude dobro, zašto i da se ne vrati? Da, može se ali ako bude loše, sigurno neće. Recite mi, vi slavite slavu koju? Sveti Nikola. Kao pola srpskog naroda. Da, jedna polovina koja slavi. Prema ribu. Logično. Pa da, pa vi ste majstor za riblju čorbu i za riblje specialitete. Koliko imate gostiju, kako to izgleda kod vas? Pa malo je, nekih 60-70 gosti i tako. Pa da, ali selo je, ovo je selo koliko stanovnika? Pa imam preko 3.500 stanovnika. Veliko, to je najveće selo u Knjaževačkoj opštini. Dakle, kad ste ušli u ovu priču, jeste očekivali ovakav razvoj situacije i kakav je plan za budućnost? Pa, znate šta, ja se nikad ne predajem. Znači, hoću da radim, nikakav problem u tome nije. Definitivno mora ta... Da se reše. Ti problemi moraju da se reše. Jer u suprotnom vratit ću se na priču mog prijatelja. Našao sam rentabilitet, čuvam 10 koze. Umesto čuvam 100, 120, ja ću da čuvam 10. I bit ću rentabilan. Koliko proizvedem, toliko ću da prodam. I to je to. U ugostiteljstvu se ne vraćate? U ugostiteljstvu je ozbiljan posao. Traži koliko fakulteta, kažete? Bar 5-6 fakulteta da imate. Od gastronomiju, kulinarstvo, enologiju, psihologija, filozofija, ekonomija. Pa nije loš i dif da imate, ja više, malo sam to prerasao, tako da, ovo je lep posao, koze su mile životinje, mogu da svakog dana izađem, da se prošetam, i ako se ne nađe mesto za plasman, neki modus vivendi, plasman, onda ne znam kako će to da se završi. Ja ću da čuvam neki broj koza. Ali vi iz ljubavi sada čuvate, jer ipak ovaj posao traži stvarno jednu posvećenost i ljubav. Ovaj posao traži mnogo posla. I ljubavi. I, ba normalno, ne možeš da radiš nešto ako nemaš nikakve ljubavi i ne osjećaš da, da pripadaš tome. Vi imate stvarno posebnu komunikaciju sa njima, u to smo se uverili. One su divne, one su baš drage. Neće vam biti žal da, da im smanjite broj? Pa šta da radim? Mnogo vam hvala što ste nas ugostili i što ste nam bili dobar domaćin u ovoj epizodi. Hvala i vama što ste bili moji gosti. Izvolite. Doći ćemo ponovno. Hvala Bogu.